Da li ste se vakcinisali? Ajde, ajde, pa nemoj se plašite, pa ništa ne boli. A osim toga što ćete vakcinisanjem potvrditi da ste lepo vaspitani, civilizovani ljudi, odgovorni i prema sebi i prema drugima, benefiti koje donosi ta maleckica neprijatnost uopšte nisu zanemarljivi. Pre svega, neće vas izbjegavati u društvu. Osim ako ste smarač nevezano za vakcinu. Dalje, ako se čak i zarazite koronom, postoji velika šansa da ćete ostati živi, što je mnogima, recimo, veoma bitno. Ali ono što je meni lično najvažnije, zbog čega sam se ja vakcinisao, osim, naravno, velikog novca koji sam dobio da promovišem ovaj satanski izum, jeste mogućnost da čak i u pola 11, 11 uveče, zašto da ne, i u ponoć, sedite u kafani, pijete pićence, razgovarate sa prijateljima i dahćete im u facu kao da korone napolju uopšte i nema, a i unutra. To je, naravno, jedno mišljenje i jedna strana medalje. A pravilo objektivnog novinarstva jeste da čujemo i drugu stranu. Ali ovo se zove, po pravilu, znači genetski eksperiment i to u svrhu depopulacije na globalnom nivou. Hvala lepo, dovoljno smo čuli. A, znate šta, ne treba baš uvek ni preterivati sa drugom stranom, uostalom ovo i deca gledaju. Naravno da svako ima pravo da veruje u šta god hoće, koliko god to fantastično bilo, pa i da protestuje. Ali ovi neobični ljudi otišli su i korak dalje. Nekoliko koraka dalje. Bukvalno, prošetali su se od Knez Mihajlove pa vamo dole gde stanuje doktor Kon. Ma znate već, ono kad se kaže, e, nađemo se večeras kod Kona. Dok se razmišlja o pooštravanju mera, protest protiv istih stigao je ispred vrata lekara i to bukvalno. Nekoliko desetina onih koji se protive merama za borbu protiv koronavirusa protestovalo je ispred stanova lekara koji su članovi kriznog štaba. Dok i komšije ne istaraju, dok i ne dosadimo i dok oni ne povuku ove ustaške i nacističke mere. Mengele! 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 Mengele je najozloglašeniji nacistički lekar koji je vršio eksperimente i koji se u medicini smatra najgorim zlom što postoji. To im nikada oprostiti neću. Ljudi koji govore o fašizmu ponašaju se kao fašisti. Moram to da kažem otvoreno. Šta mislite, kako su se organizovali? Pa spontano, verovatno, ali ništa ne postoji spontano. Pa ljudi, šta je ovo? Pa ne možete ovako da linčujete. Pa gde su vam baklje? Gde su vam vile? Pa čak ni lomaču ispred zgrade niste založili. Na kom je uopšte spratu Kon? Gde vam je katapult? Pa zar ja treba vas da učim o srednjem veku? Znači praćke sa kamenicama, znači zapaljene strele, znači buzdovani, znači močuge. E, vidim ja, omekšali ste malo od te Pavlovićeve masti. Pa toliko ste izošljarili sa ovim linčom, da čak ni policija nije morala da reaguje. A da bruka bude još veća, Konova vrata nisu bila jedina koja su te večeri za ove likove bila zatvorena. Ne bih da spojlujem, ali vesela družina nije uspela da linčuje čak ni jednu porciju škembića u saftu. Idemo svi u kafane, kao celog života što smo išli, bez straha, bez oklevanja. Hajde! Hoćemo rakiju! Hoćemo rakiju! Hoćemo rakiju! Rakiju! Možemo unutra! Nećemo pasoše, nećemo pasoše, nećemo pasoše, nećemo pasoše. Ovde ne može. Daj rakije! Hoćemo rakije! Hoćemo rakiju! Hoćemo rakije! Pustite nas unutra, suprotnik svog naroda. Ajmo dalje. Pustite nas unutra! Pustite nas unutra! Da li vidite šta se dešava u našoj Srbiji koji su nam dedovi? Oslobodili krvlju mučeničkom. Da li vidite ovo? Ne može mi ovde da se uđe. Evo, osvježenje je stalo ispred mene i ne može da se uđe ni ovde. Hoćemo li popiti nešto, bre? Doći ćemo opet. Doći ćemo. A nismo šugavi. Ladno napolje. Samo nuti, samo nuti. A nismo ni boli. Sumrak ugostiteljstva. Ali čekajte, ljudi, krenuli ste u skadarliju bez rezervacije. A koliko vas ima? Pa ako može jedan sto za 50-ak osoba, važi. Pa ne bi vas pustili i da imate COVID propusnice. Pa veće šanse ste imali da vas doktor Kon ugosti i ponudi rakicom. Mislim, koji doktor nema pun orman raznog alkohola. Samo pazite, dok nazdravljate, ostavljate nebranjeno drugo rame. Vidiš ga ovde, samo, nikoga ne branje, vidiš ga. A doktor Kon je i dalje brz i ima laku ruku. Pa uz Kajsijevaču popiješ i Pfizerovaču. Dinge! E, sad možeš i u kafanu.
ljudi, koliko god da se mora poštovati vaše pravo, da se borite za ideje u koje verujete, iako apsolutno ništa niste u pravu, osim onoga hoćemo rakiju, to recimo podržavam, moram da naglasim i ne mogu da verujem da uopšte to moram da kažem, da niko nikoga ne sme da linčuje, da mu dolazi ispred kuće, noću, ko horda, da preti, da urla, da uznemirava. Poštovani antivakseri, antikoronisti, antipropusničari, antimaskeri i ostali anti, mnogo ozbiljnije, a boga mi i brojnije, delujete na internetu nego ovako uživo. Jer ovako kad ste u grupi, čuj mene Rulji, u grupi, svi ovi vaši genetski eksperimenti, depopulacije, mengelizmi, blitzgate-ovi, Bill Gates-ovi, čipovanja i ostale bajke deluju još neozbiljnije nego kada o tome samo kuckate. Uostalom, niste vakcinisani. Izbegavajte okupljanja i kontakte. Za vaše dobro.